Dobro smo se organizovali, sa obzirom da je dalek put. Nisam siguran da stižemo na vreme, ali verujem da će organizator imati obzira. Da. Koja je prva stvar koju si uradio kad si shvatio da ideš na takmičenje? Ali iskreno? Ujutru. Ne sad, nego kad si shvatio da ideš negdje da se veslaš, da ideš da veslaš i da je neki vid takmičenja, da kažeš. Pa šta tu išam da veslam? Šta se uradio? Šta, brate? Ti sam kucam koji svetski rekord. Neći rekordi. Mi smo ba to... Ali pazi ti to. On gleda rekordere, ima ambiciju kao s rekorderima, ali kad dođemo da pričamo o to koje vreme će ko da postigne, ja nekako uvijek precenim. Iako ja nisam u tom gasu. Ne znam kako to. Zamisli ja kad bi gledao svetski rekordere, gledam bi mislio... Da, gledam sinoć onog 5.38 i to lagano, ono ustao sa ergometra, cool, brate. A ja kao 7.45 ti ono nosila, brate. Ali dobro, ja ako budem ispod 7.30 do 7 smatram da sam uspeo, brate. Sve ispod toga mislim da je čudo nebesko, brate. Možda saznam da sam atleta. Ja neću da kažem jer ću opet da se spalim. Ajde reci, bre. Če boriš svetski rekord? Neću svetski rekord, ali sopstveni mi je cilj da ga... A koji ti je personal best? 30 mi je. 7.30? 30, da. Možeš to da dobaciš. Dobro. Sad si malo optimističniji nego za onu trku. Malo sam prizemniji. Dobro. Malo sam se ustro. A zašto ti to radiš? Zašto radim? Zato što nemam ženu i decu. Šalim se, imam ženu, nemam decu. Zašto sebe sad testiraš? Zbog čega i koji te đavo tera? Pa nijedan đavo, jedino đavo koji me tera, to jeste ja sam. Volim da vidim gde sam i šta sam i gde se nalazim. Ovo su ozbiljni ljudi, ovo su ozbiljni vežbači, koliko god ono, možda nisu u državnom vrhu, ali oni su za nas ozbiljni veslači. I ajde da vidimo gde smo mi tu sa njima. Kako to izgleda? A misliš za sebe da si, malo iznad proseka od vežbača? Malo Basić? Pa mislim, brate. Ajde da vidimo. Napredni nivo vežbača, ako ne po rezultatima, bar po sposobnostima. Dobro. Uva smo propali, pa to sad. Sačekajte 2 sata kasnije. Ovaj na reanimaciji. Ovaj jede plazma shake. Današnji cilj je ona ko izvesla to svoje personal best dobija kilo lešnika. A ja ako izveslam svoj personal best koji ne znam koji je, ovo mu je personal best. U svakom slučaju idem na plazma shake. Stay humble and stay hard. I dobijemo majice. Neću prođem kroz pratiće zeleno, to je prekršaj. Ajde, spremi se. Čekaj se display. Džano, ajde. Ajde, Džano. Kuci na adrenalin. To nema pravo da radi. Spremi. Ajde.
torbice išao 6, dakle tu snima 6.14, šuje 6.18, mogu kasnije ti pošaljem rezultate, pošto sad treba da poležem ovdje sa stvari. Ali sve okej, sve je van mešano. I brže rade ovo, brže išao 16 sat sa brže sad rade. Evo, momci iz Kovina. Dobro, izuzeo sam se na kraju, 6.50. Vratili smo se u Miloj Kovin, batovo ludilu. Vikinška bato armija bila. Probali smo, izginuli smo, nije bilo loše. Bolje nego što smo mislili. Ti baš 6.50, ja 7.06. Ja sam mislio, ispod 7.30 kao super. Da, ja nisam znao uopšte da će. On je kao super sam. Da ne je kao dobro, Ispod samo zadnjih 1000 metara krenuo mi je odjela Star Wars, ono, tururu, zvezde, bato. Noge nisu moje, brate. Trenuci posle trke. Ideš na doručak u ATV da jedem kilo lešnika. Dobio je lešnike, ja sam dobio plazmu shake kao Od sam sam ga kupio sebi. Jer on nije pono pare ili je znao u poslisti da ja neću da Ja sam baš mislio da ćeš... Pa što nisi pono pare? Ti da si mislio na mene... Žena mi uzela pare. Jeste sad. To nije istina, mogu da garantujem da... To laže. Žena zaključila pare i ne da. A jeste. Ja kažem... Da, hvali na ženu, pa dobiš šamar posle, ba, da viš šta je. Posle, može Stefan da izađe napolje s igre, ne može radi domaći. Ne može. Radi domaći, nije to. Drugi kući. Otišao kod babe na selo. A on u dvorištu, ba, ti igra se sam s klikerima. Kaži, brate. Saberi. Utiski. To, ovako. Baš dobro iskustvo, mnogo lepo iskustvo. Iscepaš se pošteno. Ja nisam znao koji je moj najbolji lični rekord, jer nikad nisam ni jurio. Samo znam da je rover vrlo izazovna mašina. Ispostavilo se da sam za 6.50 izveslo. Imao sam neku... Igrom slučaja. Pa, da li igram slučaja ili nije, ali više taktika, zato što slušao sam jednog lika koji pričao o tom nekom tempu koji treba se drži, nisam ni znao kako treba se startuje, ti si mi rekao za ono da se par puta povuče jače, pa da se onda upadne u ritam i našao nekog lika koji je to onako razbio na delove 25 minuta taj snimak i izvukao sam te neke pouke, tako da sam u glavi imao neku teoriju. Malo me pucao adrenalin, nisam očekivao, ali imam izgleda taj neki takmičarski duh. Pa makar i klikeri da su pitanje, vratno bi bio malo... Meni se vratilo, ne znam koliko dugo nisam osetio taj adrenalin. Da, to je mnogo lepo. I stojim i sad čekam da kaže kreni I čekam ono 15 sekundi i ima se da je ono... I kreće ono. Da, to je baš bilo lepo. Imao sam krizu na 1000 i na 1200 metra, zadnjih 500, počeo je Star Wars odjava. Znači, zvezde, pa to krenule, doviđenja bilo. Jel sviće ili se smrkao? Ne znam, pa to, ne znam, ono je bio neki limbo. I sam trenutak kad znaš da si stigao pred kraj, mnogo oslobađajući osjećaj, pucati adrenalin, noge nisu tvoje, ali mnogo dobro. I to sam ti rekao, malo primno sam osjećaj da ti jurim, a ispostavilo se da sam bio brži 10 sekundi. 6. To mi isto nije jasno kako. Imao sam osjećaj da vučeš onaj rover više od mene, da jače zvuči, da moj nije dovoljno. To mi je bio neki osjećaj. Sila. Da. Uvek ti je tuđe slađe. Pa nije, tako mi je osjećaj. Tuđe pogača slađe. Znači ono čega se sećam, ja sam... Moj novi, pa se lepše čuje. Jeste, on je na onom 5, ja sam na trojici vas. Imao sam osjećaj da si žustiji startovo, eksplozivnije. I da smo onda ušli u neki ritam, ali da, kao da si mi za pola zavesle nekako bežao, to mi je bio osjećaj. Ono na kraju se ispostavilo da sam ja bio brži i onda mi nije jasno kako. I onda ćemo pogledamo, brate, snimak, imamo GoPro, pa ćemo da vidimo u kom trenutku smo se mimo išli. Pazi, celu trku sam... Ćeš ono, pa ti... Nema potrebe. Da, onaj telefon. Sad je novi telefon, da. Plazma shake, pa to zaslužim. Sutra se trenira. Ja i danas treniram. Ja idem u Ikeu. Ja u Ikeu idem 6 km. Nej, pa krenuo sam, odlično sam krenuo. Znači 1.30 nešto mi je Uzmi, bilo... brate, malo, ne čujete ljudi.
prigušivač. Ajde sad. 1.30 nešto sam išao 500 metara i to mi je išlo, baš mi je išlo. Da sam se u trenutku ono, kao, ajde polako, ustani, najbaćeš. I na 750 i dalje sam bio visoko, na 750 sam bio na 1.44 i onda ja sam imao neku taktiku u glavi da meni bude 1.50 prolazno da bi ja prošao to pa da ubrzavam. I na 750 ja ne uspostavljam ritam koji mi treba za 1.50. Nego si brži. Brži sam, da. I onda sam tu krenuo da ga davim, da ga davim i od 750 do 1250 meni ide 1.50 stroke. To je taj što sam teo. I tu sam se i zajebao. Ja nisam imao potrebu da obaram stroke. Ima si rezervu, malo kalkulacija te, nisi se opustio. I posle sam na 1500 opet išao nešto 1.47 i zadnjih 500 opet sam nešto malo ubrzo, s 250 sam roknuo baš jako. Ali tu mi je bio, mislim, tu mi je kiks između 750 i 1250. Da. Ali nije mi se nijedan trenutku javio onaj osjećaj kao neću moći, teško je. Pa dobro, već si malo i vežbu, imao sam, ali baš sam ga očekivao, čekao sam, sad će da se javi, međutim, prošišao sam ga i tu sam ga izgubio 100%. Da. Ali odlično je bilo, pekla me pluća, noge me nisu bole, noge su sad bile super, zato što je 7 minuta, a ne 3 sata. Udara moju nogu. Da, moram da pozdravim ovog gorilu. Aleksandar Filipović. Aleksandar Filipović. Koji inače vesla 5.49. Da, on je majstor. Jer prošli put kad smo bili ovde i pričali, govorili smo o tome kako on vesle, sve to ja sam ga slušao i povukao sam neke pouke. To mi je isto sad pomoglo, a s nama je isto veslo dečko koji je bio juniorski svetski šampion, kao veteran i sad veslo. I on je izveslo za 6.16. Ono, s pola gasa, sišao sa rovera i otišao da drži deci trening. Pa tako se igra, znači svako ko misli da može bolje i da je to vrlo lako, samo sedneš i gukljaš, neka sedne da vidi koliko je to poremeće svesti. Koliko se pravi razlika u tim sekundama, koliko godina treba da treniraš, čak i deceniju da bi ti spustio za tih kao famoznih 20-30 sekundi, a to je stvari ogromna razlika. Bio, ali 2000 metra svako može da vesle, brate. Ne, svako može da proba da vidi gde je, pa da vidi. Ne, svako može da izvesle. Znači 100%, 2000 metra, dečko, prekjuče prvi put ceo na veslanju. Da, on je za 8.23 veslo, znači prekjuče prvi put veslo, juče došao kući u 5 dana sam... Pijan. Danas kao veslo. Da, tako da svako može da vesla, samo nemojte se zaluđujete da možda priđete, brate, tim ljudima koji su majstori svog zanata, brate, puno poštovanja za veslače. Da. To je sve što ima da kažem, i super zajzanje. I kad ćemo opet? Da, idemo bato u Zrenje. Sad ima tamo. Ne, ne znamo da idemo. Pošto smo mi atlete, idemo na stenu. Idemo na veštačku stenu, blok 44 kod Kineza. A šta mi tu ima isto nešto kao da se trči ili samo se popnemo gore, a? Brate, sam treba da imaš lakše staze, teže i vidit ćemo. Da poslednje. Ajde. A mora jademo Pirinač, to je blok 44. 43-23. To je to.